Jaja, dobro već. Evo nas u Ghostfire. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Nećemo dugo, pošto je kasno. Bar za mene kasno, a i umoran sam. Tako da ćemo možda jedan sat ići. Da još malo napredujemo. I to je to. Let's go! Živli. Pokrešna tipka. Bravo ja. Sad moram naći način. Da ih je puno. Ovamo ne možemo. Joj, kad se mogu gore popati. Nećemo ovdje žurit, ove su opasne sa ovim sabljama. Ženturače. Nećemo polako steltić. Ću da ih što više počisti. Kordios. Pa. Level up. Up, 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 up. Level up, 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 up. Moram tamo doći do izvora ovog svjetlosti, ali ne znam šta je to. To je nešto veoma strange. Da vidimo šta ćemo upgradeovat, već znam šta ću upgradeovat. Ako mogli. Ovo je 15. Sad čekat ću još 5 skills poena. Ču da malo upgradeujem ovaj vision. Dobra igra, pravo, majke mi. Baš je neobično dobra. Baš je neobično dobra, ali ja ću biti oprezan. Na maks. Imam čuku i mača. Kurete. A ne, ovo je... Pa je ovo. Povrć. God damn it. A ja nemam pojma kako tamo doći. Što ovo sve umagli. Vatno postoji neka kapija koju ću morat. Iš. Gdje god krenim ova magla. Moram naći negdje onu kapiju. Ili ću preko krovova morat, ne znam. Prvo da počistim ove, ali ne može. Ne može. Neće moći ove noći. Da, možda preko krovova jebao majku. Evo ga. Boga mi jest. Bravo ja. U, ima tu jedan ovaj. Duhić. Da ga što je jako. Da ga što je jako. Jebem mu tetku.
Znači kako on to čuva. E sad ćemo ć... O da! Sad smo počeli. あの場所、森林公園だな。何をやってるのか知らないが、急いだ方が良さそうだ。ああ。かかりの灯も消えてるよ。森林公園は北にある。行けるところまで行ってみようか。 Šta je ovo dole 100%? Šta mu to znači? Da nisu to neke side misije? Ček. Moguće da jesu. Ali nisu. Ovdje bi se mogao spustiti. Da pronađem put za dalje. Šti, gdje je to čovječe? Biće ovdje probijanje. Biće ovdje probijana, sine. Što se ono spušta, šta je ono? I don't know. Ček, moram vidjeti šta je to. Uspijem tamo doći, ajš izdeći. Pa vi curica ovdje. Hehehe. Sporo mi ovo greb ovaj radi. Shit! Gdje si Davide? Evo brate s posla, pa rekao malo da ovu blentavu igru odigra. Da moram ove štit. Kako mi se pomakne. Gleda. Jebite viš, kako ću ovo, šta ću ovo? Jes brate, jes. A vidi oni to ometaju. Vjerovatno moram ove spast. E jebi ga. Ovo sam spasio. Kore de taskerareru. Jes, brate, nova jedna veoma neobična igra. Do sad neviđena. Šta ima, jesi mi dobar? Da, fora prava. Baš je onako neobično zanimljiva. Moram doći do izvora ovog svjetlosti, ali nije baš lahko. Ma dobro je, bit će to dobro.
Ja bi ga istrpio temperaturu. Čuvaj se. Mogu bi ovdje kod mačke šta kupit. Teki kara kakre taj toki va tskaje so da na. Strela. Dobro. Oto de teki no čuju o soras koto ga dekiru fuda da na. Pa da, tako temperatura uvijek drži 2-3 dana. Jebi ga. Jebeno, jebeno, istrpi čovjek. Eh. Dobro. Sad bi možda trebao prodat ove duhove. Treba mi experience za upgrade. Čim nađem govornicu, ovi su zajebani, ove sa sabljama. S ovim crvenim kišobrančićima. Moram se pazit njih koji šta. Gore svakako ne mogu. U, vidi ove. Vidi ove. Sa žutom kabancom. Ona je još gora. Hranje! Što neće, nestaje mi ovih. Hranje! Ne, ne, aj moram skupit, moram skupit, moram skupit. Ova je jebena što vatra ove puca. Ali kani me se ženo. Sad ću da ti jebe mati. Uff. Svi on je mali s kabancom. Kad te vidi i brate sazove družinu. Samo komp razbio. Ona s kabancom je brutalna. Moram skupit ba ovih. Tornada! Ne mi s čime ubijat čovječ. Evo govornica. Evo i ovih. Ne se okren! Čupčino jedna. Pa se mora okrenut. Se mora okrenut šupak. Šupkavi. おい、新しい技教えてやる。今の状態なら覚えられるはずだぜ。 Ludilo jebote. Tu si ti. Tu si ti, a? Zašto se okrenem kad joj priđem, gledaj sad. Neće. Dobre. Dobro, ovdje što više je stealth rat. Ne treba žurit. Orega te humo misete jer jo.
hodu ove duhove teleportovati da dobijem malo pojena. Sada znaš bih tundera. Kako luda igra jebote. Kakvi fora ima. Yes! Može on neki level up. Tako. Hoću ovo da upgrade. Da mi što dalje skenira. Dobri duša doći ovdje. Interesting. O, dobro je brat, jebi ga evo. S posla umoran, sjeban, ali aj reko malo da odigram bar satić. Ne dam se, jebi ga borba. Zdravo se, hvala Bog, lijeđa su me prošla. Sad za sad, što je najbitnije. Zdravlje je najbitnije. Hvala na pitanju. Cangara, cangara. Tako je, brate, to je najbitnije. Vidi duhić. Gledaj ovog. Neki nezer. Ma tu još neki. Ne, nećeš prijatelj. Gdje se? Dobro, vi nisu jaki, mana jan. Pravi duhić. On je zajeban. Ovaj pucni smoke. Jel ti ga dim picin dim. Ovaj gradi pun svega. Da. To bi bilo super, ali to je rijetko snaći. To je veoma rijetko naći. Nažalost. Ali to je super stvar. Bilo bi top topovo. To bi bilo ekstra. Pa ono, hajmo vamo, hajmo tamo istražit ovo, lutat ovo. To bi bilo top ovo. Petsta metara.
Dobre. Ćemo ovaj neki mali boost. Tako je, znam na šta misliš. To je bilo idealno. Ali nema. Nažalost. Nažalost, nema. Ja, a jebi ga. Sve ono što se kaže, šta voliš. Upad se za balkon, molim te. Ispod pozicija. Ajde. Aaaa, jes loše ovo. To. Malo je palo. Ne, nemoj. Aj, dobro. Ma da, malo pretraži, jebi ga. Možda se nešto i svidi, možda nešto nađeš za sebe, onako da chillaš. Eto, onaj Assassin's Creed je dobar, ali on je više za onako soul, off stream, uz kaficu. Nije baš za live-a, mada eto. Ja ono igram, i kad live-am i kad ne live-am isto. Ali više je onako da se čovjek zadubi u nju. Oh shit. Vidjeli su me. A vjeruj mi, postoje ono igre koje više volim gledat nego igrat. Ima i tog. Jebi ga, nađeš sebi nešto što možeš. Malo. Srčaj. Nešto će naletit. Kako ja izrovim sebi. A nađe se uvijek nešto. Malo se zarovi, to je to. Volim, al ne volim gradnju i ono baze. To nikad nisam onaj nešto bio specijalist. Mogao bi igrat, al da neko gradi nešto ako postoji ta gradnja. E vidiš, ne znam. Ja slabo to oko gradnje. To nisam baš fan, iskreno. Jebaj ga. Ja se izgleda udaljavam od ovog, ali dobro da malo ovih počistim po gradu. Da vam da ovog duha iza pokup. Luda ova igra, majke. Ovi Japanci nisu normalni. Meni je mušica upala u sok. Ala, hajde malo mesa. Ne znam otkud mušica, sve joj jebem. Sad sam je upravo progutu. Tako malo, tako odvratno. Čao sam ovo. Nemoj me vidjeti. Da. 北に行くには
霧を何とかして。まあ、ダブルアナスワ。どこかに鳥居があるはずだ。やべやべ、ホーデ。マジ死にかこステルト。おポストへ。Gde si ti pošli? Hvavi od, odvratni. Majdu pičku maternu. Hi. Što je na granici? Da. Na granici magle. Moram pronaći put. Uf. Bolesna igra. Gdje sam od ove crce. Hello. Oh, ovo je oboj bez glave. Tako ćemo. Bolje, bolje kili, kihi, hvala na pitanju. Nalilam. Evo umorno, rekao da satić odigram, jebi ga. Što ovo zvoni? Jebote, zvoni govornica. Oho. 一匹狼が他人の体の中に収まってるのは大変だろ。え？ああ、ごめんなさい。あなたじゃないわ。あなたの中の彼に言ってるの。リンコか。収益見せプシーズグラブ。たばり損なったみたいだな。相変わらず口が悪いな。でも無事でよかったわ。霧の発生源は。Jesu bolesni Japanci. Što mi dropa FPS. Wow, kad scenama je... Katastrof, skipat ćemo. Skipat ćemo da mi ne dropa FPS toliko. Ki ni kuvane na, Rinko na jac. Kocci ga hjoši nuke suru uraj da. Sinsec na no ga sonna ni okashii no ka? A, okashii ze. Tako je Kihi. Hvala na pitanje. Što je voli auta, a? Nešto je privlači elektronika. Slenderman. Gdje si šeširđija? Malo bi ti ljubila, a? Kako mi je stala? Kako si mi ružno stala da je ne mogu pogotiti. Što mi šelje puse, a? Ali neki je vatren je. Uha, uha, uha! Ne vidio da je magla to. Mada, mada, i so da na.
Vidi, vamo. Na trgu. Što me lijepo čekaju. Ajte vamo. Bemli ti nanaru. Umri. Danas. Dobar fight. Ovo ne smijem udart, a malo je faldo. Bilo bi kabum. Moram malo sitim slušt. To je eksplozivno. Pogodim u to i da ih raznese. Kad se budu vrtili oko toga. Ali nikako da mi nampad. Ja sam bio složio šakom u to. Nije se baš splatilo. Vidim mačkica ovo dvije. Znaš što možete priča s mačkom? Ne vjerujem. Freja. Uff. Moram se napunit ovih tundera. Kako se to zove? Na naški. Ne zaboravim. Tornada. Tornadića. Jesi legenda s dva rep. E da, njoj mogu prodavati ove stvari koje nađem. To sam skontu. Maj ta fora. To je neka... Viš kako se zahvali ono. Jesu medene. Premedene su mačkice i cukice. U ovoj igri. Što jest. Nek se ubaci taj detalj. Baš je cool. Vidi. Vidi gdje se zavukli. Jesu zavukli. Da li ovo mogu prodat mačke? Mačka svira nešto u pičku, mother. Nemoš. Što od svega ima čovječe, ne znam gdje prije. Jebaga. Imo šta će nas čempat ovdje sad. Eno mi čuki. Sad ću ga nahranit ako mogu. Nije bila gladan. Deci. Isti onaj hajicko, ako ste gledali. Imamo onaj po istinitom događaju. Ne znam ko je gledao taj film. Znam se da se Haitsko zove. Al tako nešto. City.
Oho. ダメだ。開かない。いいこと教えてやろう。バージバージ、プラッテビディマッセ。上の階が多いんだぜ。上か。Fine, another way. Garam preko krova. Jamie, to je anželčič. Ať se smír. Hej, tam. Se vrát. Pada. Jako krava z toho past. To. Ne, jsem lipal. Dali mogu zolk. Nema ženi ovo Assassin's Creed. Trebam mnogo čekat, al baš da bude ono... Jeba ga. Če ovo malo nezgodno, možda i neće. Ček. Bravo. Ja mislim da bi odavde mogu ulaz bit. Prvo da pokupite ove duši. Oho! Vić. Dobro ga nije zajeban. Os onako. Imići nije aruška nena. Ovelki ovaj grad. Gdje si Kihi? Oda Kihi. Jesi tu Kihi? Neš nije duga raja. Češ neki posat ić. Pa ćemo sutra malo asasina i... Nada? Eh! Find... a way. U ovu zgradu. A sam kukara hajde. どこかにリンコがいるはずだ。どうす下に行くか。どうすもずなち。ドローカルの新聞社ってとこだな。これ、リンコさんのことが書いてある。研究者とかだったからな。エドもそうだ。リンコたちと出会った事件だ。その時に仲間になったの？ああ、俺が適合者だったからな。おそらくお前も。エレベーターは。魚な。使えないか。リフトならでガラント。どきまもでもピアシキ。おーだ。開ける方法はないかな。見ろ、コードがどこかに繋がっているぞ。クロックスアプローチ。これだな。
course not. コードの先に操作盤があるはずだ。That course not.あそこに操作盤がある。シェヴェセラ。おわのモグラスピッツ。ガラントだ。おかしな壁だな。おほほ、こんなところに。ビデオ。奥に。アンネセリ。キャップをマイクやすい。ああ、ビデビデビデ。どうしよう。Tu si dakle. Tako ćemo znači, ohoho. Yes, what a drop. I said that.行けそうだ。お、シャッターが開いたようだな。リンカは下の階にいる。行く方法を探そう。本当に霧の発生源があるのかな。リンカは俺と会う前から霧の調査をしていた。あいつなら何か知ってるかもしれない。元の場所に戻ってきちゃったな。うだ、さあ、もしもさあ、リフト。上に戻っても仕方ない。下に行く方法を探せ。バケドル。オブラドル、ドル。ちょ、これ、カティマロ、ポマーシ。さあ、見プロバレコ、カオネアン、ポトリビチ、ゴレ。Find a way down.Pa dobro. A vi kako te kako ste, šta radite? Izo, činčo da! Eto si. Sad imamo shortcut.Ako bude trebao.
hell? あるってことだ。むしろ喜べよ。無茶言うな。エーテルに適合した体っていうのは他の人間には見えないものが見えるんだ。いわゆる原子ってやつだ。特にエーテルの力が強い場所であれば見てしまうもんなんだ。Oh, boss bitch. Same little boss. Goodbye, Charlie. Ovaj nam bukvalno može šta hoće. Što smo mi u tom nekom programu. Može da se zeba je koliko moj god šef. Evo odimo to. Sranje dok mi daje ovaj punjenje. Sad postavljam. Micko! Nos. Će biti nešto. A ovo je ona. Ko fol. Neku spačku napraviti ovdje. I know it. まるで待ち構えていたみたいだな。待ち構えていたから当然だろ。考えるぞ。そのいい方だぜ。死んでも変わらねえな、お前は。それはお互いに。喧嘩してる場合じゃない。ケイケ、今は凛子さんを守らなくて。気をつけろ。Vjerovatno nju moram štiri dok ona ovo napravi. 100%. A to han ben. No. Hai, wakarimashita. ってのまだ大丈夫、平気よ。油断するな。よくなってコピットオーバーほうほうほうほうほうほうほうバッチリボーサ。Умри! Ачо! Линко が攻撃されているぞ! Умри! Линко がやられている! 助けてやれ! Ачо!
Čelová završit vyše jebote ono. Iko, do da. Ovatava. Gokuro. Ajde palim te, bož. Kore de kono ba ni aru kiri no has. Opakova misija do bola. Otonage nai yo. Gaki no kuse ni ore ni sekkyou suru na. なら、ガキに説教させないでくれよ。オッパ、カオバミンシア。何があったんだ？あいつのせいで俺たちは失敗したんだ。今さら、顔を出すのも気に食わねえ。技を習得できるくらい強くなっているぞ。何を覚えるかは任せるよ。これで一歩前進したはずだね。死にかけたんだ。それくらい当然だ。ミッションコンプリート。とっとっと。使えよ。スワブラーッ。ダメなクロウ。でもしたよ。やっちゃかだコーピー。コーピーストレーラーバ。Кешен за радио, е. Я мислен да съм Макс, Максово ве духич. А да, вероват. Уху-ху-ху-ху. Вакаттер ё. あれだな。ブリシャーマンスすべびしゅっとみずばるすべとして。よし、浄化しようぜ。おいおいおい。ノッポステスはパッキ。これも考えればわかることか。したよの。閉じ込められる前にここから出よう。結界の要になっているものがあるはずだ。探せ。あ、うん。この調子で行こうぜ。お、お。おわちびっとパス。
最高や。よし、バルザエバーのシャベッチ。О, ведь субаш заебан. Коле де втац. Может, да баш морам ове уништит. Ова жута гон. A vjerovat. Kikaj ga kjera i. Da, da. Nije moram uništiti. Kaj no kaname no bašo uabri da se. これと。こいつで最後か。とえっと。後手に回ってばかりだぜ。リンコさんを疑ってるのか。うん、疑ってるぜ。え、リンコに何があったか知りたい。オーブでチョミスタッチ。色が違う公衆電話を探せ。直接エドに繋がる。オーブでチョミスタッチ。マミオボノバサ。使うにはゼバンチ。必要だ。それも探す必要があるな。タマミオボノバゼバンチやオーブでチョミスタッチ。あっちも。Vjerovatno sutra nastaviti još malo. Nemojte me držati za riječ. Kočira kara rendak na toreri oni togubecina košu joj ište ojta. Čekaj, nas piš puno posla. Ništa, ja ću baciti save za svaki slučaj. Jako je autosave pao, ali ne vasi. E, raja. Ovdje stajemo, hvala što ste bili, pa se vidjamo.